Pozdrav ljudi, Dragan Stojković Pixi je danas rekao da Srbija nije doživjela debakl na Euro 2024, podneo je detaljan izveštaj Fudbalskom savezu Srbije, završena je kompletna saga, priča, Pixi ostaje selektor, to smo još juče konstatovali, pa ćemo danas da se osvrnemo na to da li je ovo katastrofa, da li je ovo neuspeh i kako u stvari da klasifikujemo ono što nam se desilo na Euru. Jer jako je bitno da se ovo izvede na čistinu, da se iskoriste prave reči, da se opiše rezultat. Jer ja ću malo kretati u druge sportove, pa ću pričati malo iz nekog naučnog ugla da bi na kraju dobili rezultat, odnosno shvatili u kakvom se trenutno stanju nalazi naša reprezentacija i da li je ovo sad zaista razlog da mi krenemo dalje, da kažemo ok, neuspeh, nema veze, šta sad, idemo dalje, ili prosto moramo da se zapitamo da li smo mi u stvari na pravom putu. Ja sam Marko, kanal Fudbal Star, ukoliko ste prvi put tu, ja pričam, pa možete i sami da zaključite o čemu, srpski fudbal je ovde glavna tema, pa ukoliko hoćete da pratite reprezentaciju, naše klubove u Evropi, kliknite subscribe kako bismo zajedno pratili ta dešavanja. Vi već koji ste dugo tu, ajmo jedan like, ajmo malo da podržimo ovaj video i da malo pričamo i o mojim partnerima, da se zahvalim na početku Vinerbetu koji podržava moj rad, koji mi je pomogao da odem u Nemačku i da ispratim našu reprezentaciju na Euro 2024. Imali ste priliku da vidite dobre klipove, konferencije, tako da ima nešto i za vas. U opisu vam se nalazi link, pa ukoliko volite da se malo poigrate, da okušate svoju sreću, da možda proverite svoje znanje vezano za fudbal i prognozu, možete kreirati nalog na Vinerbetu i uz inicijalnih 500 dinara dobijate dodatnih 500 dinara kako bi mogli još malo da se poigrate. Još jednom hvala Vinerbetu, a vas čeka nakon toga još dodatnog free beta. Ajmo sada da pređemo samo stvari, odnosno 4 ključne tačke koje je Pixi naveo. Broj 1, nacionalni tim je uspio da se plasira na završni turnir pod okriljem UEFA posle 24 godine. Da li je uspeh? Jeste, uspeh je. Pričao sam o tome i pre početka prvenstva. Zaista treba budemo zahvalni što smo uspeli da se plasiramo na to prvenstvo. Jeste da ide veliki broj selekcija, jeste da smo imali laku grupu, ali bilo je i ranijih godina sličnih situacija, pa nismo uspeli da se plasiramo. S druge strane, mi na kraju tih kvalifikacija bi trebali da završimo sa tom temom. Suština, plasirali smo se kraj. Ne možeš ti nakon završetka Eura da to naznačavaš kao uspeh. Nismo mi Azerbejdžan, u svo dužno poštovanje nekih drugih nacija, pa da slavimo odlazak na Euro. Ne, okej, jeste uspeh, svaka čast Pixiju, ali ne možemo sad da kažemo, ej pa plasirali smo se. Nismo mi taj rang. Pixi kaže 24. reprezentacija smo na svetu. Ako si 24. reprezentacija, ne možeš da se hvališ što si ušao u te 24 u Evropi, jer to nije to. Tako da, okej, ovo odmah bi trebali da sklonimo sa liste pozitivnih stvari, jer je to neka stvar sa kojom smo završili onog momenta kad smo se plasirali na Euro. Broj 2, posle dužeg vremena vezali smo dva velika takmičenja. Manje više sada ponavljaš isto, jer da, plasirao si se na Euro, vezao si dva takmičenja, okej, to je isto što si uspeo da uradiš i jeste to neki uspeh, ali nismo mi sad vezali 4, pa da kažeš vezali smo neke velike uspehe, pa da kažemo, kao recimo Crvena zvezda, Liga šampiona, to jest Liga Evrope sad, pa da ti kažeš, gledaj, mi već 7 godina igramo Evropu, to je uspeh. Nije uspeh, 2 puta si se plasirao samo na ta prvenstva i na kraju šta si uradio? Ništa. Uzeo si 2 boda sada, nemaš ni jednu pobedu. Znači, ne možemo mi da kažemo, ovo je super. Ovo nije čak ni alibi, tako da bi ove prve 2 tačke sklonio sa strane. Ostvaren je kontinuitet igranja na velikim turnirima, što donosi ogromne benefite kao savezu, tako i kompletnom srpskom fudbalu. Ponovo isto. Znači, 3 tačke su 1 tačka. Plasirao si se. Okej, super, strava. Zašto ga je Savez i zadržao? Pa zato što im je doneo lovu. Preko 20 miliona je ušlo u Savez za ove 3 godine koliko je Pixi tu sa ova 2 velika takmičenja. Plus, verovatno ima tu još stvari koje su došle, ne samo tih 20 miliona. I njima je on dobar. Zato i tako sada razmišljaju. Okej, Pixi će sada malo da napravi neke promene, opet ćemo dobro se regrutujemo, da idemo, krenemo, ajmo iz početka, plasirat ćemo se ili kroz Liga naciju, što će biti ekstremno teško, ili možda i kroz te kvalifikacije, baraž, pitaj Boga kako. Idemo dalje, uzmemo lovu i to je to. Znači, ništa drugo mi tu nismo radili. Prve 3 tačke, ćao. Treća,
to je četvrta, Srbija se nalazi među 24 najbolje selekcije u Evropi. Ok, super, to jeste uspeh i ovo zaista možemo da kažemo da je uspeh Dragana Stojkovića Pixija. Nisam upoređivao kako smo se kretali prethodnih godina, istina, bili smo na FIFA-inoj 30 i neki, ulazili u 29, ako se ne varam, ne znam koji smo bili u Evropi, ali ajde da kažemo, ovo definitivno jeste uspeh. I da odmah kažem, za sve vas koji ste potpuno protiv Pixija, ja nisam potpuno protiv Pixija. On je u ovom od nekih obrazloženja, sad neću ulaziti u sve detalje, rekao ovo nikako nije katastrofa, ovo je neuspeh. Uspeli smo da igramo svoju igru, da napadamo finalistu evropskog prvenstva, smo naterali da se pola sata grčevito brani protiv nas. Bili smo dominantni, malo nam je falilo da odemo dalje. I da, okej, s tim mogu da se složim, sve to što je Pixi rekao, sve je apsolutno tačno. Nismo se obrukali, bili smo dobri u par momenata, napadali smo, imali smo dobar broj prilika, malo je falilo. Pazite, da smo mi učičkali jedan gol protiv Slovenije, možda smo mogli da pobedimo sa 1-0 ili 2-1 na kraju krajeva. Ajde, nikad ne znamo kako bi se kretala utakmica. S tim mogu da se složim, ali ne mogu da se složim sa stvarima koje u stvari nisu ni rečene, pa tako da nije u principu da se ne slažem, ali jedna bitna stvar, u stvari nekoliko bitnih stvari. Od Katara do dana današnjeg mi našu taktiku ništa nismo unapredili. Pixi je rekao, odbrana je bolja. Slažem se, uspeli smo da nađemo način da ne primamo golove, eto, primili smo samo jedan gol, ali nismo ni dali. Pa se postavlja pitanje šta je bolje. Bolje je bilo dok smo primali golove, ali i davali. Imali smo aktivnu taktiku. Mi sad imamo pasivnu taktiku, loše izbalansiranu, videli smo koliko se loše iz napada spuštamo u odbranu, ostavili smo ovu trojicu, aj kažemo četvoricu sa golmanom, da biju bitke sami sa sobom, a onda nismo imali dovoljno pomoći u napadu, odnosno nismo uspeli da postignemo golove. Faktički, taktika naša je nazadovala. To je minus, o tome se ne priča. Da li smo iznedrili i jednog igrača od Katara? Ne. Jedina pobeda je Milenković na centralnom štoperu. To je ono što smo mi dobili. Ovo ostalo sve manje, više isto, čak i slabije. Znači, opet pad. Znači, taktika nije doživjela napredak, igrači nisu doživjeli napredak. O mladim fudbalerima da ne pričamo. Samardžić na kašičicu. Dobio jedno poluvreme, odmah ga je zalepio za klupu. Znači, mi ni po čemu nismo pokazali da mi imamo rast. Pixi treba da ostane. Ajmo da pričamo šta je to raslo. Znači, nemoj mi ove neke stvari, plasirali smo se. Daj mi nešto konkretno. Šta smo mi to uspeli da uradimo? Daj mi na konkretnom primjeru. Nije to, u našoj grupi je bilo najmanje golova, takva je grupa. To nije opravdanje. To nije ništa. Jer gledajte jednu stvar. Mi imamo ovo što Pixi priča. To je, gledamo matematički, to nam je postupak jednačine. I imaš jednako. Šta znači jednako? Šta si dobio iz te jednačine? Plasirali smo se, bolja odbrana, ne znam, sve što je Pixi naveo pozitivno. Jednako, neuspeh. Neuspeh. Da li je jednačina ovolika? Ne interesuje me. Pričao sam više puta o tome kad sam branio Pixija. Ne interesuje me da li mi igramo lepo, da li mi igramo ružno, da li mi imamo psihoterapeutu, reprezentaciju. Ne interesuje me. Kao navijača, zanima me jednako. Šta je to jednako? Pogledajmo reprezentaciju košarke. Problemi tamo vamo, kad smo igrali finale protiv Slovenije koje smo izgubili, 8 standardnih prvotimaca je otkazalo učešće zbog povrede. Otišli smo, došli smo do finala, ne interesuje me šta se dešava. Šta je bilo sada sa Pešićem? Problemi, onaj jadan momak ostade bez bubrega, u finalu povređen, ovaj povređen. Došli smo do finala, jednako, ljudi, jednako. Ne interesuje me postupak, ne interesuje me obrazloženja. Matematički, Euro 2024, jednako neuspeh. 3 godine i 3 meseca Pixi, jednako neuspeh. Neuspeh. A pritom, ni jednačina nam nije baš nešto dobro posložena da kažeš, gle što je lepa jednačina. Tako da, ne znam sa čime Pixi toliko želi, u stvari razumem njega kao čoveka, prosto želi da pokaže sebe u najpozitivnijem mogućem svetlu i eto, dobio je podršku Saveza, nemam ništa protiv toga, na kraju krajeva, prihvatit ću.
prihvatit ću, idemo dalje, pokušat ćemo da napravimo jednu novu reprezentaciju, jedan novi tim, pa ćemo da vidimo šta nas čeka. Ko zna, možda se nešto dobro i posluži, možda dođu neke sveže snage, ali imate klip o tome juče koji je izašao i naravno pričat ćemo o tome više septembra kada budemo znali ko je pozvan za reprezentaciju. Mišljenje u komentaru pa se vidimo. Pozdrav ljudi!